Evo, nalazimo se u rejonu sela Drenovac, tačka Čevrntija. Ovde je pumpna stanica na reci Savi. To je jedna od kritičnih tačaka bila danas, gde je pretila opasnost da dođe do provale Ustave. Ovde se nalaze kadeti Vojne akademije, žandarmerija, policija, civili. Zajedno rešavamo ovu situaciju. Sanirana je situacija, neće doći do provale Ustava. Pratit ćemo dalje kako će teći razvoj situacije da sprečimo neke neželjene posledice. Inače, danas u Šapcu se nalaze kadeti Vojne akademije, tačnije kadeti druge i treće godine, i rade na dve lokacije ovde i u fabrici Zorka. Kadeti su primili ovaj zadatak potpuno motivisano, došli su, čak su se javljali juče i preključe i dobrovoljno da dođu. Naravno, mi smo došli organizovano. Danas ovo je deo, naprosto, oni jednostavno osjećaju potrebu, što je jako dobro, da pomognu ljudima i civilima u ovom delu Srbije i u bilo kom delu Srbije, kad god je to potrebno, ali s druge strane, ovo je i deo i njihovog osposobljavanja na kraju krajeva i obuke, jer gotovo već sutra će biti u poziciji da komanduju i rukovode jedinicama, možda i u ovakvim nekim poslovima treće misije podrške civilnoj stanovništvu i uslovima, odnosno u situacijama elementarnih nepogoda i drugih nesreća.